Da, kreni bit bombe, ali dođi bliže da se čuje. Može Vuki, vežemo maramo oko struka. Je. Zbog čega ste počeli da pevate? Psiha me ubija kada vidim naše bedno stanje, jedva preživljavamo do predsjednik i dalje krade. Ne gledam u prošlost, mene to ne zanima. Ljudi moji na ulici čekaju danima neki znak. Bože, da li uopšte postojiš? Ja jesam Rom, ja se nikoga ne bojim. Zbog čega se zovete Gypsy Mafija? Gypsy Mafija predstavlja familiju koja ima svoj biznis. Naš biznis su u stvari ciganska posla. Ciganska posla su da pišemo tekstove i da snimamo. Sada masa, ne zna šta je prva klasa, da je puna kasa, takva ti je scena naša, homike basa. U red ciganska posla, postoje do sada uvijek bilo negativno i dalje jeste negativno. Mi smo to te malo da preokrenemo jer ciganska posla nisu uvijek loša. Nismo gangsteri, nego smo velika familija koja pomaže jednim drugima. Bože, da li uopšte postojiš? Ja jesam Rom, ja se nikoga ne bojim. Posmatram ni svet i naše mračno stanje, hoću te prepomene, ja hoću više poštovanja. Zašto im je CD kao kartonska kutija? Kao kartonska kutija CD zato što bi htjeli da isprovociramo jednostavno reakciju ljudi i zato što se Romi uglavnom bave s tim da skupljaju karton, zato malo na smešan način smo mi to preokrenuli da CD bude kartonska kutija. Inače imate često problema sa policijom. Može. Ja nikada u životu plavu boju nisam voleo. Kao klinac mrzeo pandure, nisam ih se bojao. 21 dinu imam, startovali me makar 30 puta. Zbog lične karte ili zato što šetam pitbulla. Bio sam klinac pa su rime bile trule, danas repam tako dobro da su najbolji reperi nule. Šta? Niste znali da su oni takvi što nemaš ličnu kartu, pandur te u podrum baci. Pa ti šutiraju dok ti ne slome rebra. A kad će to da prestane, nikad brate, tebra. Kap kila, jer ciganska su posla sine, za vas vagine srednji skrsti ništa više. Koja je publika na vašim koncertima? Moram da kažem da je par 90% publike su ne Romi. Znači, to mi je naravno drago. Mislim da Romi jednostavno ne slušaju muziku, više možda i te narodnjaki to. Šta treba da urade drugi Romi da bi se oslobodili tih kartonskih kutija i tako tih nekih stvari koje se obično vezuju za njih? Ili imate neku poruku, neku ideju? Može u stihu, može i ovako. Pa, mislim da je najbitnije da Romi u stvari završavaju škole. To je najbitnije. Bitno bar srednja škola završi pa se zaposli kao čovjek, a ne da skuplja flaše i kartone.